Ovo su svi čekali. Mate je uporedio Taru sa novom devojkom. Pljunuo po bivšoj i izgovorio riječi koje su mu otvorile oči o cijeloj situaciji. Nije štedeo komplimente za novu devojku. Anđela Đuričić i Mateja Matijević progovorili su o vezi koju su započeli u reality programu. Mateja je priznao što mu se najviše dopalo kod nove devojke. Mnogo mi je lijepo, upoznali smo se još na sistematskom pregledu. Odmah mi je zapala za oko. Ja se oduševim svaki put kad ona ustane, nemam ni jednu zamjerku za sad. Desila mi se Anđela i mnogo mi se dopada. Mislim da je u realityju sve lakše u dvoje. Mislim da joj je plus veza sa mnom. Znate svi kako sam ja reagovao na neke stvari kada sam bio vrijeđan. Neću pljuvati po nečemu što sam imao i radio. Ali ova priča sa Anđelom je potpuno drugačija. Sve je teklo spontano. Svi znamo koliko sam ja turbulentan odnos imao. To nije tajna, govorio je Mateja. Vidi se da je on vaspitan, ali se meni nije dopalo to njegovo mijenjanje žena. To ponašanje mi se nije dopalo, na to sam mislila. Sve se dešava spontano i nadam se da ćemo što duže ostati zajedno. Mi smo pričali otvoreno prije ulaska u vezu, želimo iste stvari. Jako je iskren prema meni i mislim da nije neko ko bi jedno pričao, a drugo radio. Komentarisala je i Anđela. Mi smo zrelo pristupili svemu ovome. Razgovaramo dosta. Dodajemo analize dana kad legnemo u krevet. Ispričala sam joj neke stvari i znam da mi veruje. Za mene je ovo stvarni život, sve je meni ovo pravo. Može se ovdje naći i prava ljubav i prijateljstvo, dodao je Matijević.